Mi smo svesni tog problema i mogu da kažem svima koji se brinu oko toga da imamo veliki problem da nađemo adekvatnu lokaciju da gradimo poligon. Ajde, nađite, pomognite nam. Treba nam 40 ara otprilike, to je manje od pola hektara, sa adekvatnom infrastrukturom, to znači da je blizu neke velike saobraćajnice, da nije daleko od grada i tako dalje i tako dalje. Evo, reći ću vam koja je jedna od potencijalnih lokacija. Dakle, jedna od potencijalnih lokacija, malo ćemo više da raspravljamo na tu temu da li je potpuno odgovarajuća, jeste gde je, gde se sada održava vašar, pa bliže zaobilaznom putu. Tamo imamo, imamo negde 8 hektara, od toga pola će biti za neke potencijalne investitore, a pola, pošto je u zoni zaštite vodoizvorišta Kavak, nećemo dozvoljavati ništa da se gradi, ali možda bi mogli tamo da sagradimo poligon. To je jedna. Druga potencijalna lokacija koju smo sagledavali je između Alatnice Krstić i pružnog prelaza Bužurato sa leve strane. Da li tu možemo da nađemo parcelu neke 40 akara? Treća potencijalna lokacija koju smo prema industrijskoj zoni između alternativnog puta za priključak na koridor 10 i ovo sa desne strane gde je deponija. Da li tu možemo da nađemo lokaciju? Dakle, svesni smo tog problema, ne guramo ga pod tepih, čim počnemo da gradimo bazen, ljudi tamo neće moći više drže obuku vozača, ali evo, potrebno nam je pomoć oko nalaženja lokacije.